Ćao svima i dobrodošli još jedan naš novi video. Bili smo u kupovini u Costcu danas i kupovali smo nešto malo drugačije nego što ste od nas navikli, pošto postimo ima neki postnih stvari i proizvoda koje smo kupili, čak smo neke stvari kupili prvi put, tako da pre nego što ih ja sve stavim u frižider, zavanzivač, u kretince i tako dalje, pa da prođemo zajedno kroz to šta smo sve to uzeli, ali planiram da napravim i večeru od ovih nekih proizvoda koje smo kupili, tako da ostanite do kraja videa da vidite šta ću to da napravim i mislim prvi put pravim nešto sam odmah izgooglala da probamo, tako da ostanite do kraja videa, tako da idemo sad da vidimo šta sam sve to uzeli. Da, kupili smo u Costcu, pokazat ću vam sa strane, sad da vidite. Poklopaca pa je 20 pisa. Da, eto, koliko je? Na popustu 29. Znači, bile su na popustu 10 komada, znači oni računaju i ovo, znači 20 komada je u stvari poklopac. Tako da mi se jako dopadaju, ono što mi se sviđa kod njih jeste što su vatrostalne, možete da ih stavite u rernu do 230 stepeni, a mogu da idu i u zamrzivač, naravno ne mogu u rernu sa poklopcem, mislim da se razumemo, mogu da idu u rernu, a ako stavite u zamrzivač mora samo da bude 1/3 puno, čisto zbog onoga kad se zaledi da se proširi led. Uzela sam ovo devojkama, to je jednu sam uzela u stvari za Uroša, jednu ovako, ali kupit ću najvjerojatnije još, bile su 2 komada $30. Evo ovako izgleda, da mogu da im spremim, na primjer, kad imaju neku čorbicu ili kada imaju nešto čorbasto i da je toplo, da im ostane toplo za ručak u školi, tako da ovo mi je baš super. One su se oduševile za ove dve, pošto ja njima uglavnom pakujem stakleno, Uroš mi naravno porazbio nekoliko komada, ali ja više volim da im spakujem u stakleno nego plastično ili da eto eventualno znači narađujući čelik. One su se već oduševile za ove dve, već planiraju da stavljaju grčki jogurt i voće, med i to da pakuju za školu, ali ovo mi je u planu da kupim još dve i ove su mi baš onako super, baš su onako zgodne. Eto. Evo ovako, kupili smo organski med, njega često kupujemo, on je $10. Ovo smo uzeli Marko da grickamo, bilo je $17. Uzeli smo sun-dried tomatoes, to je sušeni paradajz u suncokretovom ulju je do duše. Evo ga. I mislim da je, ajde pretpostavljam po ovoj boji da je iz Italije, ali eto to smo uzeli. On je bio nekih $8. Onda smo uzeli, najviše volim ovaj džem, ovo je prelepi džem, organski od jagoda, 2 komada, znači jedna tegla ima 550 grama, ja mislim da je bio negde oko $11,5, 2 tegle. Ima i jeftiniji, ali ove nam se zaista mnogo sviđa, mnogo je lep. Sad ovo je najomiljenije klincima jelo, mada bih trebalo da vidim kako mogu sama da ih napravim. Oni su pečene već, tako da mislim već su, samo treba da se zagreju. Spring rolls, znači od povrća su i unutra ima sos, ali nikad ga ne pojedu, ne znam zašto. Sos je, ja mislim, da, od šljive. Navodno da se umoče u šljivu, tako da i one su isto vegan. Tako da. Onda sam uzela borovnice. Baš su izgledalo lepo, ja mislim da su bile nekih isto $9. Mislim, nemoguće u Costcu da nešto ima da je jeftinije od 10, uglavnom se tu uvek kreće nešto 8, 9, 10, 11. Tako da, eto, uzela sam to da napravimo neke kolače, ako je kako moguće, ili vidjet ćemo nešto. I naravno za našeg Uroša malog Italijana,
uvek ovo mora da ima u kući. $14 je kilogram 150 grama. Ja uzimam belu, evo, čuje se, zato što nekad voli da mu napravim sendvič ili to su ćufte, špagete, tako da to uvek mora da ima u kući zbog Uroša. Eto. Sad ovako, ovo sam morala da probam, pa znate ono kad vidite nešto na televiziji negde ili ne znam šta, znači ja sam ovo morala da uzmem čisto eto da bi me ženja minula da ja probam da im kako je to, pošto mi volimo kako se zove, kikiriki puter, zaista. Ovo je već peanut butter and jelly, to je znači već ima džem i kikiriki puter. Ja ću da probam da otvorim. Mislim da je već otvoreno. Pakovanje je bilo 3 komada, znači nemojte da mislite da sam uzela 3 komada da probam, nego je 3, evo već se to proba, moralo da se proba. I to se kašikamo jela, o bože. Tako da obično ovako je to poznato američki fazon, da se to napravi na hleb, kikiriki i džem, tako da zaista interesantan ukus, kremast je, tako da eto. Probali smo, ali to je to. Mi uglavnom imamo, sad ću da vam pokažem čisto da vidite šta u stvari ja kupujem. Da ne bude sad da, evo, čisto da vidite šta mi kupujemo. Mislim, to smo već pojeli, ali evo, mi kupujemo, znači ovo je, na primjer, njihov kao, to je sve razne ima i badem, i pumpkin seed, i chia seed, i flax seed, i svašta nešto, tako da to je, na primjer, taj puter i kupujemo kikiriki puter, običan njihov, evo ga. Dok ja sad sve izvadim. Da, ovaj njihov, znači nema nikakva so, nema ništa, znači samo je jedan jedini sastojak, a to je kikiriki. I ništa više, piše dried kikiriki i to je to. Tako da, eto. Onda kupili smo, ovo su oni veggie burgeri, znači nisu sa mesom, pošto trenutno postimo, ali eto, znači ima 12 burgera i oni su potpuno vegan, znači 12 komada, mislim deca neće postiti, mada ja bih više voljela da poste, ali mislim ja ću spremati u principu za nas, vidjet ćemo. Pa ako jedu, jedu. U svakom slučaju ja i Marko se trenutno pridržavamo. Eto, ja mislim da su oni bili koštali, meni je račun sklonjen, ali ja mislim da su bili $17. Ali možda nisu, ne znam. Eto. Izvinjam se, evo ga na englesku. Ima unutra šargarepa, tikvica i svašta nešto, iako su ukusni. Sad ovo vam hedok fileti, to vam je bakalar. Bakalar riba i mislim gledali smo najviše zbog sastojaka, ali znači nikakvih aditiva, tako da eto to je na primjer, oni su već ovako svaka u posebnoj je vakuumirana, znači može ona na roštilj, u mikrotalasu, može u rernu ili na tiganj, znači nije ni važno. Meni je bilo, imale su neke druge, ali ova je bila, ja mislim, $27 i to je bilo kilogram i 200. Eto. Maslinke, najobičnije maslinke, malo su krupnije sa paprikom, su bile $10. Sad ovo je nešto što smo prvi put kupili. Prvi put smo kupili ovo, piše organic tofu i inače, ja vidi organic smo uzeli, a ne, uzeli smo organic tofu, da, inače da iznenađujuća cena je bila $8, tako da 4 puta 450 grama, iskreno nisam nikad probala tofu, ali eto baš sam znam da rekli su mi da potpuno nema nikakav ukus, ali ja ću da vidim da to nekako začinim sa malo limuna, soli, pa da napravimo nešto, tako da ostanite do kraja ovog videa da vam pravimo nešto za mene i Marka, naravno opet ću se decu mrsno, tako da eto to je ono što
ne znam, ajde, prvi put, pišite mi ako imate neki recept sa tofu da je super, baš me zanima. Tako da evo, ovih 4 komada je koštalo iznenađujućih nepunih $8, 7,97, tako nešto. Tako da, eto. I uzela sam zamrznuto povrće, njihovo, inače ima 2,5 kilograma, tako da, koliko ja vidim, to je brokoli, šargarepa, karfiol, nisam da još ima unutra ispravno. Aha, ima i žuta šargarepa. Žuta, ok, znači sad sam ok, ovo planiram da na pari da pravim, najverovatnije će da bude uz ribu, tako da bit će ovdje sigurno za jedno, ne znam, 3-4 ručka, sigurno za nas. Sad, Marko je uzeo uglavnom ovaj njihov sok, on vam je 100% organski džus. Zašto ga on uzima? Zato što mu je lakše da napravi ove njegove proteine. Osjećam mi se ovde pri ruci mi. Ovo mu je kao veganski protein. Znači nema plant-based, znači nema životinjskog porekla. Tako da njemu je super da on pomeša, zato smo uzeli. Zašto uzimamo sok? To je uglavnom zbog Marka i njegovih proteina. Eto. Sad, ko je gledao neki moj prethodni video za lenju sarmu, mislim ja ovo koristim, ovaj kiseli kupus koristim za podvarak ili tako nešto. U Costcu je ova velika tegla od 2 litre bila $6,5, dok je mala ona od 800 grama u Frešku, mislila sam da je 3,5, u stvari $4, tako da ovo mi se više isplatilo da uzmem, ajde da kažem ovako jednu, ovu da probam. Tako da, evo vidite kako je predlog, kako oni to u stvari jedu. Ja, na primjer, ovako ne bi jela, a vi? Pa, pizza je pojedena, to znači da i nije bila tako loša. Snimam sada, deca su zaspala, istuširala sam se i rekao da vam pokažem još nešto što smo uzeli u Costcu, ali ne jede se. Tako da uzeli smo Converse patike, koje su bile inače $14,97 na popustu. Starke, neprevaziđene. Ja imam malo širu nogu, naravno i zbog kilaži i trudnoće i svega, ali probala sam ih, uzela sam broj veće, pa morala sam. Tako da, evo sad ću vam pokažem, znači Made in Indonesia. Konversice, znači nije ništa ono što bi se reklo, zašto je u stvari ta cena? To je ono što sam htjela da vam kažem, jeste da Costco kad mu ostane, ne znam, ono pred kraj nekih 10, 15, 20, nemam pojma, proizvoda, oni spuste maksimalnu cenu da bi sve rasprodali, tako da ja zaista ovo nisam mogla da zaobiđem i da ne kupim, tako da kupili smo ja i Marko. Da je bilo i u drugim brojevima, kupila bi i devojkama sigurno, bila je samo ova boja i nekoliko brojeva, tako da eto,
To je ono što sam htjela da vam pokažem. Ovdje ću da završiti vlog. Kratko, slatko, nadam se da vam se svidelo. Pišite mi ako imate neke recepte sa tofuom, to bi mi baš bilo onako zanimljivo. To je nešto novo što smo uzeli da probamo, tako da to je u principu to. Like, share and subscribe, hype i vidimo se u novim videima. Ćas! Šta je? Posne. Srpski korenik, Canadian life, like, share, subscribe.